Kalifornijska. Lepo snagu. Trud se isplatio. Trud se isplatio, stigla je na šeda. Evo sad ćete da vidite. Miloše, ponesam me redom. E, maznuo se ono u tvoju foru. Evo, da vidimo. Ova je živakna, još je živakna, još je živakna. Čekaj, čekaj, čekaj. Vidite, na šeda je došla, kanibala, lepo ga je baš uzela, lep komadić, kaže, porcijašica. To je, uspjeli smo, znači šed, mali, 3 grama, glavica, pastrunkica. Evo vidite. Super. Ništa, idemo da je pustimo. Malo krvari, ali dobro, nije strašno. To je to. Evo, pustit ću pomoću mene redova. Hlad dolazi sebi. A ne, tu je ovamo, hajde. Sad se daj. Eto. Otišla je, idemo. Opa. Idemo dalje, da probamo. Možda oni imaju neki svoj cug. Pa je taj cug sada došao.
ima ona zezancija, što ja kažem, ako neće na ništa riba, onda stavi kanibala. Ja stavio sam ga, došla riba.